tu nemaš papir. Ja uvek dođem kad treba. Dakle, vi ste se uverili ovde da nisu radovi i da neće biti. Sad smo dobili informaciju da je direkcija objavila da je obustava radova. Kako vi sad sve komentarišete ovo? Mi smo došli da proverimo za svaki slučaj da se ne nastave radovi. Nije prvi put od strane grada Beograda da izda saopštenje, a da na terenu nije realna situacija, odnosno nekoliko puta su već slagali. Oni varaju ove građane ovde sa svojim projektima i radovima koje niko nije tražio od građana, protiv kojih je struka. Mi ćemo pomno pratiti šta se dešava u narednom periodu i podnećemo krivične prijave i protiv gradonačelnika i direkcije za gradsko građevinsko zemljište, jer su u prethodna dva dana ugrozili život svih ovih ljudi ovdje.